Zdravo, dragi moji! Ovo je jednostavna puding torta fenomenalnog ukusa. Vrlo je ekonomična i izdašna. Kad god je napravim, začas se pojede. Ovo nije torta za svečane prilike, ali kao poslastica je savršena, posebno za vikend kada smo svi uglavnom kod kuće. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Prvo sam odvojila belanca od žumanaca. Pomešala sam vanil šećer i kristal šećer i u brašno sam dodala kašičicu praška za pecivo. Odmah sam uključila rernu da se greje na 200 stepeni, jer će ova masa za biskvit biti vrlo brzo gotova. Umutiću belanca uz postepeno dodavanje šećera. Zatim dodajem jedno po jedno žumance. Dodajem i brašno koje ću lagano izmešati kašikom. Plek sam podmazala i posula brašnom. Sipaću ovu smesu za biskvit i lepo ću je poravnati. Stavit ću da se peče 7-8 minuta, vidjet ćete kada korica počne da se odvaja od pleha i biskvit je gotov. Sada ću kuvati filove, imam ovde dva pudinga od jagode, dva pudinga od vanile i dva pudinga od maline. Svaki ću skuvati posebno, izmešat ću prah od pudinga sa šećerom i svaki ću ukuvati u pola litre mlijeka. Evo ovdje sam pripremila i tri šerpice u koje ću ukuvati svaki puding. Puding od jagode je gotov i od vanile je gotov i od jagode. To ću ostaviti da se ohladi. Ovdje imam tri činije. U svaku sam stavila po 125 g margarine i dve kašike mlijeka u prahu. Mikserom ću izmutiti svaki. I onda ću dodati u svaki po jedan puding. Ovdje sam stavila puding od maline da dobijem fil od maline. Sada ću preko biskvita staviti prvo fil od maline. Zatim od vanile. Lepo ću poravnati. I preko fila od vanile stavljam fil sa ukusom jagode. Također ću ga lepo poravnati. Evo ovako. Ovdje imam prah za šlag koji ću umutiti sa mineralnom vodom. I jednostavno ću ukrasiti ovu torticu. Pogledajte kako sam ja to uradila.
Kad budem završila, stavit ću tortu u frižider da se ohladi, stegne i može da se služi. Obično to napravim dan ranije, da prenoći i sutra dan može da se služi. Torta je gotova, ovako izgleda i kao što sam rekla, sada ide u frižider na hlađenje. Ovako izgleda presek, veoma je ukusna, jednostavna za pripremu, probajte i uživajte. Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, delite i pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!